Pre više od 10 godina gospođa Olivera Latinović iz Nakova sa svojim bratom zagazila je u sferu agrara i počela da se bavi tovom bikova. Ipak, pošto je u tom poslu tek jednom godišnje imala prihode, kada su tove bikovi, a cene umeju da budu izuzetno nestabilne što ugrožava celu proizvodnju, shvatila je da mora da traži novi izvor prihoda. Odlučila je da šansu potraži u mlečnom govedarstvu, dobila je u razmeni 7 grla od robnih rezervi iz Kikinde i uplovila u novu poslovnu avanturu. Posle 10 godina u ovom poslu, rezultati njenog truda i te kako su vidljivi. Mi smo se proširili, jedno žensko grlo nije bilo prodato ovde nekih 6-7 godina. Sve smo ostavili nama za priplod, zato što smo jednostavno bili primorani da bi imali što veću proizvodnju, bolju cenu mleka. Imamo izmuzište koje gubi se smisao da muzete 10 krava na to izmuzište i to sve povlači jedno drugo, tako da sad tu smo negde na 100 grla. Situacija u mlečnom govedarstvu uopšte nije sjajna, s obzirom da se svakim danom sve većem broju farmi otkazuje otkup mleka. Naša sagovornica govori da bi skoro sve njene kolege odustale od proizvodnje u ovakvim uslovima, ali s obzirom da nije mnogo bolja situacija ni u drugim sferama poljoprivrede, to i retko čine. Ipak sigurna je da onaj ko nađe dovoljno hrabrosti da napusti ovu sferu agrara, nikad ne poželi da se vrati baš zbog svih ovih problema. Ali ona još uvek gaji nade u bolje sutra. Ljudi su u velikim problemima, pogotovo manji proizvođači. Mi za sad imamo siguran otkup, mislim siguran, ako imate kvalitet mleka, naravno imate siguran otkup. Mi predajemo momentalno nekadašnje subotičke mlekara, to je sad Imlek, i zadovoljni smo, redovno je plaćanje i sad cena, koliko čovjek može biti zadovoljan. Nikad nismo zadovoljni zato što su troškovi jako veliki i... A morate da se snalazite s tim parama što dobijete, morate da poplaćate sve. Jedna od glavnih razlika između žene i muškaraca vlasnika farmi je velika nežnost i privrženost koju žene ispoljavaju prema životinjama i njihova briga o svakom grlu ponaosob. Upravo je takva situacija i kod Olivere. Ovde ne može da bude motivacija samo novac, pošto novca nema, jako malo ima. Tako da svežemo se stvarno za grla i ovde ima dosta starih krava koje bi su davno trebale da odu na klanje, ali nikako da presudimo da to uradimo. Veoma se vežem za svaku grlo i maksimalno posvećujem mu pažnju, jer mi živimo od njih. Pošto se fokusirala da ima što kvalitetnije mleko, naša sagovornica nema dilemu koja je prava rasa krava za nju. Pa u svakom slučaju, ako se bavite mlečnim govedarstvom, onda ja mislim da je crno-beli Holštajn tu na prvom mestu. Ljudi ovde dosta drže i simentalca, ali to je više, ako ne znam, držite tele, nemate da prodate mleko, pa i zbog mesa, ali za mleko samo crni Holštajn. Dnevno je proizvodnja od 700 do 1200 litara, kako kad, zavisi koliko ima zasušenih krava. Sad mislim da ovde ima oko 13-14 zasušenih, tako da je sad u ovom momentu malo manja proizvodnja. Jedna od najbitnijih stavki za uspešno poslovanje ovako velike farme je i obezbeđivanje hrane za stoku, po mogućnosti sa svojih njiva, što bi donelo koliko toliko pojeftinjenje proizvodnje. I taj segment je obezbeđen delom preko zakupa zemljišta, a delom putem sobstvenih parcela. Sreće što smo uspeli da dobijemo državnog zemljišta po osnovu grla pravo prioriteta. Sve uspemo da proizvedemo sa tih njiva. Sve zavisi kakva je godina. Nekad se desi da kukuruz koji imamo savisiliramo i još nam fali. Pre dve godine, kada je bila suša, prošle godine je bilo dobro. Uradili smo i silažu, imali smo i za koncentrat do pre mesec, dva. Tako da našeg zemljišta imamo veoma malo, nekih 35-40 jutara, zato što moji roditelji se nisu bavili sa ovom proizvodnjom. Tako da mi smo ulagali u grla, a kad je zemlja bila jeftina, nismo kupovali, kupovali smo krave, a sad smo došli i ulagali u objekat, sad smo došli u situaciju da je zemlja veoma skupa, da nismo u mogućnosti da je kupimo. Pošto još uvek vlada neizvesno šta će biti sa stočarstvom u Srbiji, a malo je onih koji sa sigurnošću mogu da tvrde u kome će smeru ići, budući planovi gospođe Olivere su takođe neizvesni, iako zna čemu teži. Trudimo se da ostanemo na ovom broju grla, da ne smanjujemo. Nadamo se da će ova kriza u neku ruku proći i da ćemo moći da funkcionišemo normalno. Da možemo da zadovoljimo sve potrebe ovih grla sa hranom i smeštajem. Ima ovde još dosta ulaganja, nekih betoniranja, ventilacija da se uradi i ostalo, ali ne bi sad ulazili u te kredite dalje ako uspemo iz naših sredstava. Rekli ste da nećete smanjivati, da li ste povećavati broj grla? Ne. Za sada mislim da je ovo dosta.
to je solidan broj grla. E sad sve zavisi od, mi uvek uložemo u genetiku i nadam se da će to bolje manji broj grla, da imate dobra grla, nego da količinski povećavamo, a da nema tog ništa. U svakom slučaju, ova farma krava i njena vlasnica sigurno služe za ponos Banaćanima. Nije mala stvar uhvatiti se u koštac sa svim problemima sa kojima se suočavaju stočari i uspešno voditi biznis, ali Olivera pokazuje da sa ljubavlju, željom i hrabrošću svi problemi daju rešiti.